tone. Sudi, Saša, radi nešto, što sediš tu, šta nas gledaš, tu te vidiš. Ceca misli, ako on sa 18 godina ako pena... Ne, Ceca misli, nisi dao da izgovori šta misli, stvar je ukusa i šta se kome sviđa. I bez dobacivanja, neko da panik i onda drži ovde vekele. Ja bar nisam dala panik. Pa zato što je za panik... Pa ti svoje odluke donosi sam, pusti nas da mi donosimo svoje individualne odluke. Čemu vi pričate, brez? Zašto zamajavate ovu devojku? Šta? Izvini, Lutko, ali ti ne treba da se baviš ovim poslom. Ne, valjno. Ja razumem ljubav prema muzici i otud ova estrada i liči na šta liči, jer svi žele da pevaju i da budu poznati. Ko ja znam da pevam. Da, naravno, on je savršen, svi mi imamo greške. U redu, ali ovo što si ti pevala sada, to je katastrofa. Nova sezona Zvezde Granda, subota u 21 čas na televiziji Pink.